online kladionica victory.rs. Nikad bolje igre. Gde se upravo održava, imamo svetsko prvenstvo. Nalazimo se u areni za zagrevanje, pa evo da vidite kako izgleda i kakva je atmosfera ovde. Sve što vole mladi, to se meni gadi. Selektore, kako su spremni, momci? Pogledaj bre, kakve tigrove ima, čoveče. Katane, šurike me i maki zašije. Vidjet ćemo danas šta će da radi. Ko? Danas trojicu imamo bolac, je li tako? Imamo četvoro i Stefi teškaš. Stefi danas isto? Tako je. A nisam da. Ali on se ne neba. Jer je teška, jel? Da. A u koliko sati Stefi? Ja mislim u tri. Ovo je super. Tako da imamo 12, trebalo je 12, aj ovako, 12 i po je trebalo, 3 i po i Miki je posle veke oko četvorke. Da, ali kasno je sad vremena koje tako je, pa će se sad sve pomjeriti. Miki? Molim te, pomoćnika mi. Da kažemo nešto, ovo je pomoćnik selektora. Pomoćnik pomoćnika. Pomoćnog trenera. Kako si zadovoljan celi moj vivo, kako si zadovoljan našim momcima. Lepo baš izgleda. Nema sa našim momcima. Sam prezadovoljan s našom iz kluba i gotovo, tako da nema šta. Čekamo da počnemo ono nešto kasnije, ne znamo zbog čega, ali nije ni bitno, krenulo je to se računa, tako da sad evo čekamo da dođemo na red i da vidimo šta smo radili. Mi smo prezadovoljni, tako da mislim da će biti i ostalo. Ovo je baš brutalno, iskreno. Nema šta, ovo je odlično organizovano, samo da ostane ovako do posljednjeg dana i mislim da to neće biti nikakvi zamerki, ni sa čije strane, stvarno je jako dobro. Ko ti zapravo zove kod reprezentacije ovako, ko ti je najzanimljiviji? Kao skupina? Ajde da kažem, ovi Bohvinci su zanimljivi, ali totalno mi nisu poznati što se tiče amaterskog, osim ovo malo što je radio sa Vikom. Ali tu su više, se poznajemo sa trenerima, da li s Tajlanda ili ovako sa nekih događaja. Tako da malo smo i s njima popričali i dobro, ali mislim da je svaka reprezentacija kvalitetna, da svaka kategorija imaju po neko ko može da osvoji medalje, tako da nema. Svetsko je prvenstvo, nema loše. To je to, pratite, gledajte, slušajte. Stage 4, Wild 5, Mexico on the speed. Veki, kako se osjećaš pred nastup, ili ima treme? Pa, smireno, hladno, pozitivno uzbuđenje, sve standardno. Ono tvoje? Ono moje. Sa nama je reprezentativa Srbije do 70 kg i šampion Srbije Milan Stojiljković koji će danas otvoriti svoj nastup na inovom amatersko srpskom prvenstvu. Miljane, kako se osjećaš? Osjećam se odlično, atmosfera je odlična, znači već se pripremaju mečevi, onda samo iščekujemo taj trenutak. Važan nastup za tebe, za grad Niš, je li tako? Tako je, došli smo, pokažemo dakle smo, kakvi smo i idemo do pobede. Na osvajanju ću se boriti protiv, ako se ne varam, Finca Danca i poreklom iz Čečenije. Protivnik je zastupa za Norvešku, ali je Čečen, ono, očekujem tvrd meč, očekujem dosta rvanja, očekujem to, ali za to smo se spremali, tako da tu smo, daćemo sve od sebe i uključite se i ispratite meče. Thank you.
Evo ko je najveći predstavnik srpskog MMA. Gospodin. Tiho. Snima sam puno. Evo, čekam. Šta ima psiho, jesi živ? Prvo su mi rekli 12 i 15, ja širio autogaz, pa jedan, pa dva. Šta očekuješ danas od našeg ovakva? Pazi snima, pazi snima, za liske. Šalic. Pravi se da sam normalno. Očekujem normalno pobjede, bre, si lud. Smo mi došli jedi zezebalo. Si bi ili nismo? I ovo je... I ovo je naš teren. Normalno. Evo da nas doma bio. Vojče otvora za Srbiju. Ajmo. Srećno. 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 Srbija! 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 Prvu runu sam izgubio, brate. Jesi, nema veze, ali ja i samo završamo, rekao, ok, aj sam drugi, treći. Dok ga osjeti malo, brate, a ono mi je iznenadio s onim... Nismo znali, zagrevali smo se 2,5 sata. Nismo znali, sad ćemo dovoditi u 45, predina ispucamo, izgromu i Janu. Lagano.
Jer si prošao, ti si probio, stao i probio si u drugu i onda si grizu. Ma da, ma bre, laga nego samo što mi se klizalo, vrati, nisam vam gore mogao da... Imam jednu fintu za to klizanje, znaš. Imaš, a? Ima skalpera i na stolu, ljudi. Ajde, Vojče, šta je jedna posekotina za tebe, a? Nasmeješ se i nastaviš dalje. Božo, ovo mi je 2000 dipa kopči vam da se... Polu čovjek, polu kopča. Zadovoljan Vojče sa nastupom i sa svime. Pa vrat, iskreno prvu rundu i nisam, ali malo me on iznenadio kako me onaj... Ono kad me pogodio i knizalo se vrate pakleno, to mi isto bilo. Čim sam ušao, baš mi je bilo osjećan da je knizalo i da nemam dobar balans, ali ove dve druge runde sam ga osjećao, znači fizički od njega i kad sam ga slušio nije mrdao. Gde ja pratim, brat? Alo, sutra, hoćemo se sutra gledat opet, a? Adon,
ćemo šutra. Nadam se da hoće, mi nadam se da će biti isti povod, 3 od 3. Večeras. Slušaj, stani, znaš šta sam rekao Vojče? Kakav bre, Angola ne mogu da nas pobjede u futbolu, bre, ne u MMA-u. Čuj, a mi pustili Ibrahimovića, druže. Jako, što uradi u biciklicu. Op, op, op. U njoj ja uradim, a? Jevo te, moj što da te... Ajde, oči, ti li ste? A, odjavljamo.